U pripremi za ovaj razgovor čuli smo zaista dosta podataka o tome šta je aktuelno u ovom trenutku. Nisu tu samo projekti prekogranične saradnje, tu su i svi ostali, da kažemo, projekti, svi ostali konkursi. Veliko zadovoljstvo da ovoga puta razgovaram sa Marijom Đošić, šeficom Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Počet ćemo negde od projekata prekogranične saradnje, od tog posljednjeg ciklusa i šta je aktuelno u ovom trenutku. Marija, veliki pozdrav. Eto, prilike da negde javnost upoznamo sa onim što je u ovom trenutku zaista najaktuelnije, kada je Kancelarija za LER, tako je zovemo, a u stvari Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Pa jeste, prvo, dobar dan vama i vašim gledaocima. Pa što se tiče ovih projekata prekogranične saradnje, ja ću se samo ukratko osvrnuti na ono što smo radili do sad, a to je počevo 2007. godine pa nadalje iz fondova prekogranične saradnje, znači tačnije KARC IPA programa, Interreg IPA programa, realizovano je negde oko 19 projekata približne vrednosti 3 miliona evra. Mi smo, zahvaljujući ovom izvoru finansiranja, uspeli da realizujemo neke ideje koje smo imali, a pre svega su tu infrastrukturni projekti koji bi ostali nerealizovani i samo slovo na papiru da nismo spoznali koliko su oni značajni i time se orijentisali ka tome da uradimo dobar projekat, da se obratimo donatoru koji je upravo raspisao konkurse po prioritetima koji su se poklopili sa našim projektnim idejama i tako je većina projekata i realizovano. Ukratko, u okviru ovog zadnjeg ciklusa, znači prvog poziva IPA programa prekogranične saradnje, dva ključna projekta je realizovana na našoj teritoriji, to je rekonstrukcija tvrđave Kale, koja je veliki ponos ne samo našeg tima, nego i samog grada. To je projekat koji živi, što je jako bitno, održiv je, što je i cilj programa prekogranične saradnje. A ono što je prošle godine, tačnije 2019. godine, završeno je projekat zajedničke prekogranične inicijative za stvaranje ekološki zdravog regiona ili uređenje platoa ispred već rekonstruisanog planinarskog doma u selu Dojkinci. Time smo završili realizaciju projekata iz IPA fondova prekogranične saradnje, a ono što mogu da najavim, ali bojim se malo skromnije u smislu da ne mogu da izađem sa tačnim podacima i sa konkretnim podatkom o potpisivanju ugovora iz razloga što smo predloženi za finansiranje za još jedan projekat iz oblasti sportske infrastrukture koji je iz drugog poziva IPA programa, a ovo sve vam kažem iz razloga što smo prošli proceduru pregovaranja sa donatorom, tim zajedničkog sekretarijata programa je obišao teren i svi uslovi su se stekli, ali takva je procedura i politika programa da dok ne bude zvanično potpisivanje ugovora, javnost ne treba upoznavati, znači, sa tačnim podacima projekta. Ono što je važno napomenuti je da su se upravo kroz ovakve programe prekogranične saradnje u Pirotu slila zaista značajna sredstva. A i moramo da napomenemo, na primjer, da su partneri u Bugarskoj, u stvari njima su dostupnije još veća sredstva, s obzirom da su one članice Evropske unije. Verovatno ćemo i mi jednog trenutka kada uđemo u Evropsku uniju da dobijamo mnogo veća sredstva i da imamo mnogo veće mogućnosti. Da kažemo, vi ste napomenuli, oko 3 miliona evra, značajni projekti. Da li u stvari ti projekti negde mogu da se nastave, da li mogu da se te priče negde dopunjuju, nadograđuju, uvek ima prostora za neku infrastrukturnu dogradnju, mislim, evo na tvrđavu Kale koju ste spomenuli. Pa naravno, mislim, mi i kad krenemo sa pisanjem projekta, prosto se vodimo time da taj projekat ima neku održivost, znači da faktički uradimo taj prvi korak, a da svi ostali projekti mogu da se nadograde na taj. Tvrđava Kale je bio jedan kompleksan projekat koji nije mogao da se realizuje iz jednog ciklusa, tako smo ga i koncipirali. Ono što je u okviru ovog projekta urađeno je pre svega rekonstrukcija same tvrđave, znači čista infrastruktura, urađene su i one izložbene postavke, 3D animacija, znači nešto što bi upotpunilo priču i oko same tvrđave i
pojačalo turistički potencijal samog grada. Radimo na ovom projektu i dalje, znači radimo pre svega na obogaćivanju turističkog sadržaja koja ova tvrđava može da ponudi. Pomenut ću malo pre onaj projekat rekonstrukcija planinarskog doma koji je u prvoj fazi, recimo iz ranijih izvora prekogranične saradnje, isfinansiran znači samo objekat. Mi smo uvidjeli da mi moramo da sređujemo i taj plato ispred samog planinarskog doma da bi prosto ceo projekat imao svoj koncept, tako da smo prošle godine uradili i uređenje tog platoa. Kažem, uvek se vodimo time da uradimo taj prvi početni korak, a da to nama bude osnova za buduće ideje. Kad govorimo o projektima, mi smo uglavnom prepoznatljivi po IPA programima, a ima i razloga za to, zato što smo zaista prepoznati kao grad sa dobrom praksom i dobrim iskustvom, a na kraju krajeva i dobrim rezultatima što se tiče ovih fondova, ali mi smo dosta aktivni po pitanju drugih konkursa. Evo, pomenuću da smo prošle godine završili jedan projekat koji se finansira iz EUPRO programa, to je bivši evropski progres koji nije nažalost bio dostupan ranijih godina gradu Pirotu, prosto grad Pirot nije bio region na čijoj teritoriji se realizuje taj program. Uradili smo znači plan detaljne regulacije za logistički centar i taj plan detaljne regulacije je u novembra meseca prošle godine usvojen. Ono što je novo je isto da smo konkurisali prošle godine kod Švedske razvojne agencije i ušli u 10 opština koje su faktički pilot gradovi koji će realizovati projekat nacionalni registar investicionih lokacija. Šta to znači? Da ćemo faktički obeležiti, odnosno mapirati lokacije koje su dostupne potencijalnim investitorima i koje mogu u svakom trenutku da budu vidljive na Geosrbiji. Znači, vi danas možete jednim klikom na teritoriji grada videti sve ono što smo mi prijavili, a ono što smo do sada uradili se pre svega odnosi na industrijsku zonu 2, to je bivši vojni poligon. To je trenutno jedina dostupna lokacija ozbiljnija koja stoji na raspolaganju investitorima. Ona treba komunalno da se opremi komunalnom infrastrukturom i to je naš neki sledeći korak, ali značajno je ući u ovakav jedan projekat jer vi samim time dobijate saznanja i iskustvo drugih zemalja koji su ovaj problem i te kako mnogo bolje rešili, jer problem dostupnosti lokacije i vidljivosti lokacija je jako kompleksan i kod nas je uvek aktuelan, što zbog svojinskih statusa samog zemljišta, što zbog ograničenja po pitanju površine zemljišta i tako dalje. Znate da smo mi praktikovali svake godine da uputimo jedan javni poziv baš zbog problema ograničenja u dostupnosti lokacija u svojini, u našoj svojini, da pozovemo privatne vlasnike da prijave svoje parcele. Nažalost, do sad nismo imali sreće što se toga tiče iz razloga što su to uglavnom male parcele koje su dosta usitnjene i koje prosto nisu interesantne kao takve potencijalnim investitorima. Jesu za neke male investicije, ali za neku krupniju investiciju koja će doprineti znači angažovanju dodatnog radnog stanovništva, znači i uopšte dobiti neku novu notu u razvoju privrede, još uvek nemamo. Ono što negde se i mi zadnjih dana pitamo, napravili smo jednu lepu priču i moram to da vas pitam, a to je Dom vojske. Gde je tu kancelarija za lokalni ekonomski razvoj? Ovo je jedan veliki objekat koji zaista ima potencijala, potrebna mu je rekonstrukcija, tu bi se negde stambeno rešilo pitanje mnogih institucija. Kako će on biti negde realizovan i da kažemo, da čujemo ono što imate dostupno kao informaciju? Pa, sam projekat, znači Doma vojske, izrada projektne dokumentacije nije u nadležnosti Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, tako da vam ja tu nešto ne mogu mnogo pomoći, ali ja ću vas prosto podsjetiti da smo mi uočili problem
nedostatka prostora u kome će se prosto odvijati kulturni život ovoga grada, pa smo tako uložili svoje napore da uradimo projekat adaptacije sale Doma kulture i snabdevanje ove sale veoma savremenom opremom iz prekograničnih fondova. Eto, to je još jedan dokaz, malo pre ste me pitali kako jedan projekat živi. Ova sala se danas koristi prosto za eto, bogati kulturni sadržaj što se tiče i predstava, organizacija nekih događaja, bioskop ponovo živi i meni je jako drago i iskreno se nadam da će i rekonstrukcija Doma vojske ići u istom smeru, znači pružiti stanovništvu, lokalnom stanovništvu užitak da se kulturno uzdižu, da imaju mnogo većeg sadržaja da ponude i sebi i svojoj porodici i svojoj deci i nadam se da će znači u tom pravcu i sama rekonstrukcija ovog stvarno jednog impresivnog zdanja kakav je Dom vojske nekada bio, znači sama zgrada i zbog lokacije i zbog svega što ona nosi kao potencijal, da ćemo uskoro znači dobiti konkretne odgovore na to šta i kako će prosto biti organizovan taj prostor gore. I na kraju ovog razgovora još da spomenemo još ove konkurse, čuli smo informaciju, javni radovi su aktuelni, ispravit ćete me ako grešim. Jeste, znači, eto, otvoren je konkurs, znači, što se tiče stručne prakse. Grad Pirot je izdvojio 8 miliona dinara za ovu namenu. To su prosto programi koji eto, su postali tradicija svake godine. Znači program stručne prakse 8 miliona, konkurs za javne radove 6 miliona, ono što nas u nekom budućem periodu čeka je i konkurs za samozapošljavanje. Pomenuću isto da je 17. januara usvojen lokalni akcioni plan za zapošljavanje, to je isto jedan veoma bitan dokument koji se svake godine donosi u svojeg opštinskog veće. Pomenuću jedan bitan podatak, a to je to da nas čeka ove godine donošenje strategije održivog razvoja za period od narednih 5 do 7 godina. Ove godine ističe strategija koja je krovna strategija svih ovih ostalih koje su donešene, a tiču se razvoja grada. To je jedan veoma ozbiljan i kompleksan posao koji traži puno učešće i javnog mnjenja, a i institucija koje samim učešćem i diskusijom na temu svojih oblasti rada i poslovanja mogu jako da doprinesu izradi kvalitetnog dokumenta. Mi kao kancelarija se naravno trudimo da sagledamo sve segmente ekonomskog razvoja, pa je tako i ovaj program koji predstavlja podršku privredi, a tiče se zapošljavanja mladih ljudi i angažovanja radno sposobnog stanovništva u okviru konkursa javnih radova, je veoma značajan. Uvidjeli smo potrebu i pomoći privrednicima kroz sufinansiranje kamata preko poslovnih banaka. To je konkurs koji se očekuje u toku godine, a koji je prošle godine realizovan uspešno. I tako, to su neke aktivnosti kojima se bavimo svakog dana i mnogo ih je verovatno nekad dovoljno prostora za priču, ali u stvari pravimo negde prostor da se uskoro ponovo vidimo sa novim informacijama iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Naravno, vi ste uvek dobrodošli. Hvala još jednom.